obilazimo svaku kuću, okle, okle. Svaki dan dolazi to. Svi obilazimo, mi imamo. Ne provocirati jedan. Ali vi ste normalno postupili, on je kriv. Mlađi smo od njega 30 godina, što bi se svađao s nama. Ja ne znam ko ste vi. Znate li da ne znam ko svaki dan? Ali mi obilazimo. Svaki mi dan dolazimo sađu. Svaki mi dan dolazimo. Namjerno dolazimo. Nije, ljudi, pravi šta. Mi ne znamo ko smo ga namjerno. Ja ne znam ko ste vi, ne znam ko si ti, čovječ. Ovo je moje imanje, ali samo mi kaže što svaki dan dolaziš. Obilazimo, imamo pet krugova koji obilazimo svakoga čovjeka, ja ne znam ko ste vi. Ne provociramo, u čemu je problem? Problem je u tome što ste pošao na moj imanje. Dolaze li ti drugi aktivisti? Dođe, ne može niko da dođe. Znači vi zabranjujete, ja ne znam ko ste vi, zabranjujete ljudi. Znači, to je ta kultura. Snimaš, snimaš mene, jel? Mene snimaš, snimaš. Možeš da li? Tako. Pazi. Mene da se viš, čekaj da im. Slobno snimaš ti. Daj da vidim.